to je jedan dirigent koji je bio isto vreme ambasador u Francuskoj i on je rešio da skupi kvalitetne muzičare iz svih evropskih zemalja, najkvalitetniji, napravi jedan odličan simfonijski orkestar u Santo Domingo. Ja sam se tog dana kad je on bio na našem fakultetu u dekanatu slučajno našla na hodniku. Čak nije ni bio moj radni dan, nekim povodom sam otišla možda do biblioteke ili tako nešto i u to vreme je bila Darinka Matić-Marović dekan i viknula mi onako, videvši me od dozgo na drugom spratu je dekanat, ona viknula: Tanja, hoćeš za Dominikanu, ne znajući o čemu se radi, ja sam rekla hoću. I onda me pozvala u dekanat, nisam imala čak ni svoj instrument, odsvirala sam tu audiciju gospodinu Jim Bernaru, dirigentu, i postojali su diskografski snimci u biblioteci moji i on je bio oduševljen i odmah mi je dao mesto koncertmajstora simfonijskog orkestra koji je tek bio još u formiranju. I potpisala sam ugovor, bila na 2 godine, naravno uslovi su bili jedno 12 puta bolje nego na našem fakultetu i eto tako sam se našla tamo, mada sam bila prva žena koncert majstor, nije bilo, obično je to za muškarca.